Mašinski fakultet u Beogradu obeležava 75 godina postojanja, sutra i zvanično slavi rođendan. I već decenijama važi za najugledniju visokoškolsku ustanovu u oblasti mašinstva u Srbiji, ali i u regionu. I sa obzirom da živimo u eri inženjerstva, Mašinski fakultet u Beogradu je godinama i najtraženiji među studentima. Zašto? To pitam profesora doktora Vladimira Popovića, dekana ovog fakulteta. On je gost Uranka. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I prvo čestitke na ovih 7,5 decenija postojanja i 150 godina mašinstva u Srbiji. I ajde da pređemo, ako možemo, brzo ovaj dugi put. Kako se ova najstarija i najveća visokoškolska ustanova u oblasti mašinstva razvijala za sve ovo vreme? Pre svega hvala za interesovanje za naš rad i hvala na podršci dugogodišnjoj. Tih 150 godina je relativno. Istorija je malo i duža, ali mi smo uzeli 1836. osnovana inženjerska škola u Srbiji, ali te 1873. uveden predmet koji se zvao mehanika i nauka o mašinama i mi to obeležavamo. Ova 48. godina je u stvari godina osnivanja samostalne ustanove Mašinski fakultet, jer ranije smo svi bili deo tehničkog fakulteta, odnosno tehničkog univerziteta, i onda smo se podelili. Tako da je 6 fakulteta osnovano 48. svi tehnički praktično, današnji tehnički fakultet. Pa taj put je bio i dug, ali se razvijao onako na jedan lep način, čini mi se postepeno, bilo i uspona i padova i ovim prethodnim decenijama. Ovo što ste pomenuli, da smo najtraženiji, jedni smo najtraženiji svakako, mnogo stvari uticalo. Uticalo je i naša reorganizacija, malo smo se i usavremenili i napravili jednu bolju priču koja je prijemčivija studentima, ali i država je doprinela otvaranjem, privlačenjem stranih investicija, otvaranjem velikog broja istraživačko-razvojnih centara koji su doprineli da zašto smo popularni, zato što nemate problem da se zaposlite u Srbiji kad završite Mašinski fakultet. I u ovoj jubilarnoj godini dobili ste dva važna priznanja, Svetosavsku nagradu i Sretenjski orden. Šta jednoj ustanovi kao što je Mašinski fakultet znače ovako priznanje? Pa znate kako, ja mislim da i treba da ih dobijemo, mi smo ih zaslužili, ali je važno da država prepozna svoje institucije, Mašinski fakultet je svakako važna institucija države Srbije, a s druge strane nas to obavezuje da nastavimo da radimo bar onoliko intenzivno i dobro kao što smo radili, ali da probamo i da dignemo letvicu još više. I koliko ta istorija o kojoj smo sad pričali, koja je bogata za jednu školsku ustanovu, je temelj razvoja u budućnosti? Ona je svakako, ja vrlo često pominjem reč tradicija, ona je jako važna, zato što ja i danas kad idem hodnicima fakulteta, vrlo je važno da imam na pameti da je tu generacije čuvenih profesora radile, predavale, neki predavali meni, neki mnogo pre toga, brojni akademici i tako dalje. To je nekako obavezuje čoveka koji danas radi ovaj posao koji ja i moje kolege, naravno, jer dekani su relativna i promenljiva kategorija, to nije tako ni bitno. Ali bitno je da čuvamo tu vatru koju smo nasledili od naših prethodnika i to nam je svakako osnov za građenje budućnosti. Da. I kada pričamo o fakultetu, ovih 75 godina, vi ste rekli taj put malo pre, međutim ja se sećam i to mi je, možda sam i u prošlom našom razgovoru ovde kad ste bili to pomenuli, ali meni je to jako fascinantno, možda negde malo pogrešim, ali vi me ispravite, ja kada sam upisivao fakultet 99. nije bio Mašinski fakultet popularan, niko se nije ni grabio, imalo je, čak je bilo, ako ne prođeš tu gde si hteo, pa ima mesta na Mašinskom, tamo će. I onda, nakon nekih, pa ajde da kažem, 7, 8, 10 godina, Mašinski fakultet postaje potpuno nešto drugo. Da, da. Čini mi se da je taj preokret počeo tek u zadnjih 10 godina, jer zašto znam sigurno, ja sam 2012. bio prodekan. Mi smo tada imali 3 upisna roka, i na 3 upisna roka... Ja sam rekao oprezno, možda 15-ak, zato što mi u jednom periodu se izgubio iz vida. A 99. je bila specifična, jer je tad bilo bombardovanje, pa nije bilo ni prijemnog, pa je upisivo ko je šta steo te godine. Ali jeste, interesovanje je padalo od te 99. pa do 2010. 11. i još gore bilo. Bila je ta jedna decenija jako slabog interesovanja za upis Mašinskog fakulteta. Čak, ako se ne vram, u jednom trenutku je bilo da li će obstati fakulteta? Pa,
mislim da nismo baš toliko bili ugroženi, ali jednostavno veliki broj nastavnika, velika zgrada i tako dalje. Mi imamo 40.000 kvadrata, imamo 200 članova nastavno-naučnog veća i sve to armija ljudi, mogu reći, koji treba zaposliti i bez studenata sve to nema smisla. I jako je važno, naravno, što se sve ovo desilo, jer bez studenata sve ovo drugo o čemu pričamo je uzaludno. E, i ovaj fakultet nije ni malo lak. Traje 5 godina, teško ga je upisati, još teže ga je završiti, ali opet veliko interesovanje. I šta je ključ tog velikog interesovanja? Ja mislim da je ključ velikog interesovanja što nam studenti veruju da će dobiti znanje koje će njima koristiti u životu. Verujem da naš fakultet studente uči načinu razmišljanja i da je to ono najvažnije što ponesu iz naše kuće i da to mogu da nose gde god hoće. Znači, bili ovde, bili negde u svetu. Cilj nam je naravno da rade ovde, ali neki odu i van. Ali u svakom slučaju, to je znanje koje oni nose sa sobom. I to im omogućava... I to znanje im je u potpunosti iskoristivo i kod Ubani. Apsolutno. Mi se trudimo, kad ste rekli težak fakultet, mi svakako nećemo spuštati kriterijume, jer nam je cilj da student zna zašto je učio i šta je dobio. Jer bez toga sve gubi smisla. Da li ješ uvek dobro ili veliko interesovanje i stranih studenta koji dolaze u Srbiju upravo na Mašinski fakultet? E, tu je, sa tim segmentom nismo preterano zadovoljni. Mi dalje imamo studente na master i doktorskim studijama, uglavnom sa Bliskog istoka i Severne Afrike, ali to su manji brojevi studenta. Verujem da tu postoji prostor za poboljšanje, pogotovo uzimajući obzir demografsku situaciju kod nas koja je loša i mi se moramo pripremiti za godine gde nećemo imati dovoljno domaći kandidata ili dovoljno kandidata da bismo napravili dobru selekciju. Jedan od prostora, pa Englezi su napravili čitavo bogatstvo na školstvu. Mi ne možemo naravno to da uradimo, nemamo tu vrstu tradicije, ali možemo u regionu i ja verujem da mi možemo ponovo biti hub za sve države ovde u regionu i za školovanje, jer to je objektivno tako. Beogradski univerzitet je apsolutno najbolji univerzitet u regionu, tako da verujem da to možemo na bolji način da koristimo. I kada jedan mlad čovek danas razmišlja o upisu na fakultet, da li biste mu rekli da je fakultet na čijem ste vi čelu pravi izbor? Ja se trudim... Da ne kažem najbolji. Da, ja se trudim uvek da budem objektivan. Ali ovo govorim sa velikim ubeđenjem. Da, pravi izbor dolazi na fakultet koji će mu znati znanje, otvoriti sva vrata za posao, jer završiti Mašinski fakultet daje jednu širinu u zapošljavanju. Malte ne postoji kompanija na svetu koje ne možete da radite. Mi sarađujemo sada i sa, evo, doći nam lepo pomenuti direktor Microsofta za Srbiju sutra na Svečanu akademiju. Mi sarađujemo i sa kompanijama u IT sektoru i što je nekad bilo nezamislivo, softverskim kućama. A naravno sa svim onim što godinama, s kojima smo godinama sarađivali, s njima smo i produbili saradnju. Tako da nema kompanije u Srbiji koje nije potreban mašinski inženjer na određenu kursu. I šta ona znači za studente? Ona znači nakon završenog fakulteta da u velikoj šansi imaju prođu za to stručno usavršavanje? Apsolutno, apsolutno. Pazite, fakultet je jedna stepenica, ove multinacionalne kompanije obično ljude i doškolovavaju na određeni način. Ali njima je diploma Mašinskog fakulteta poslodavcima uglavnom garant da se radi o dobrom materijalu koji njima može biti koristan u budućnosti. E, dobro. Malo ko zna da rade brojne laboratorije na vašem fakultetu. Šta se radi u tim laboratorijama? Koliko ih imate? Imamo ih na papiru 90, reći ću iskreno. Zašto kažem 90 na papiru? Neki od njih su samo nastavne, neke su bave se čisto naukom, neke se bave isključivo saradnjom s privredom, neke objedinjuju sva tri ova segmenta. 90 je jako veliki broj. Međutim, dobra stvar je što svaka od tih laboratorija ima neko od svojih namena. One su vezane za katedre, neke veće katedre imaju više laboratorija koje pokrivaju različite segmente njihovog delovanja, ali bez laboratorijskog rada nema Mašinskog fakulteta. Dobro, dakle, posvećuje se velika pažnja to naučnom istraživačkom radu. Apsolutno. To je i razlog, evo, zašto mi nemamo privatne Mašinske fakultete. Zato što je jednostavno potrebno veliko ulaganje u infrastrukturu. Dobro, ali ovaj naš kakav imamo, on može rame uz rame da stane sa evropskim i svetskim. Apsolutno, apsolutno.
Ja nekako verujem, mi sarađujemo sa dosta firmi, evo skoro su nam bili kolege iz Graca, mi idemo u Grac, naše delegacije na Tehnički univerzitet za mjesec dana. Jednostavno, to je otprilike slično onome što ta vrsta univerziteta može da ponudi. Naravno, najbolji na svetu ne, oni nude malo više, ali uzimajući obzir i naš region i odakle potičemo i šta se sve dešavalo u prošlosti na ovom području, ja sam apsolutno ubeđen da je naš fakultet u rangu onih fakulteta koji predstavljaju gornji srednji vrh u evropskom školstvu. Koji smer je najatraktivniji? I to se menja. Ove godine najveće interesovanje je za proizvodno mašinstvo, to je već tradicionalno, jer mi tu imamo i neke moderne tehnologije od robotike, veštačke inteligencije i tako dalje. Zatim je veliko interesovanje za procesnu tehniku, automatsko upravljanje, industrijsko inženjerstvo. Znači više smerova, ali menja se. Studenti savjetuju jedni druge, pa onda nekad reka povuče voda povuče na drugu stranu. Da. I malo pre smo malo se dotakli. Jesu li mašinski inženjeri rado viđeni u tom, naši odavde, u tom arapskom svetu i obezbeđuje li im to dobro primanje? Pošto, jeli, kada dođete već na drugu, treću godinu, vi razmišljate o tome šta ćete posle, kad završite, gde ćete se zaposliti, kakva ćete primanje imati, bez toga ne možemo danas. Pa iz moje generacije je dosta njih sada, ja imam pet drugara s kojima sam u kontaktu, koji su ili u Dubaju ili Abu Dhabiju, svi lepo žive i niko neće se vratiti, čak jedan koji se vratio je se ponovo vratio tamo. Tada nije bilo posla ovde i jednostavno ljudi su išli trbuhom za kruhom, ali svakako ja mislim da inženjersku struku u tom arapskom svetu nose ne samo naši inženjeri, ali inženjeri iz ovog dela Evrope. Da. Ko je tamo, šta najčešće, u kojim kompanijama rade? Evo sad kad ste pa, mi to mi... Ovi moje kolege koje sam ja pomenuo rade u automobilskoj industriji, pošto sam ja na katedri za motorna vozila, oni svi rade u automobilskoj industriji, ali rade sigurno i u energetici, u IT-u, pošto je tamo energetika isto važan ovaj segment. Jednostavno, naših ljudi ima svugde od zapadne obale Amerike do Australije, ali nama nije cilj, kažem još jednom, nama je želja da studenti koji kod nas završe rade ovde za dobru platu i dobrim uslovima. Jasno, i težimo ka tome i to se i nazire. I za kraj, ako vas pitam, šta je to najveća vrednost koju negujete na vašem fakultetu, šta ćete mi izdvojiti? Pa najveća vrednost je znanje koje student ponese kad završi naš fakultet. Ja sam pomenuo, mi ljude učimo načinu razmišljanja i to je nešto, zato se mi mašinci razlikujemo inače u životu šta god radili. Imamo jednu osobinu, volimo da sve bude jasno, precizno. To nekad u životu je i nezgodno, jer jednostavno nije sve u životu crno i belo, nekad bude i sivo, ali u poslu, naročito u inženjerstvu, je to važno. I mislim da se po tome prepoznajemo i da je to neko obeleži našeg fakulteta. Da. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što ste izdvojili vreme na ovako veliki jubilej i da dođete i da podelimo sve informacije o Mašinskom fakultetu i uživajte u proslavi. Hvala vama i na današnjem razgovoru i na podršci dugogodišnja. Hvala vam.